Ovo ne znam više. Sad ćemo i to pismo Đole za radio da treba. E, mate me, sad daj nemojte me prekidati, znači mi je ovo prvi put. Daj mi kovertu, Sandra. Sandra, koverta. Dobro. Sandra, si odvojila za higijenu i to prvi? Sandra, sve? Daj mi kovertu. Odlučio sam prvom da dam veliki budžet, jer je zaslužio i znam ga ovaj dosta duže. Od svih vas, poznajem ga. Izvoli. Mićo. Hvala. Šta ne prijavi da ti Đole prijatelj? Evo, da ste Hvala, Đole. Čekajte, ljudi, pustite, ja pusti znam tako Đole, pomešta. To su petokolonašce, pusti mi. Znao on samo. Sa Mikijem na čelu, pusti. Sad, čekaj. Naredna osoba koja je odmah bila uz mene, to je Tanja. Ja smatram da ona treba da dobije veliki budžet, jer je bila uz mene od samog početka i tu je za mene stalno. Tako da, po moje proceni, ja mislim da ona zaslužila veliki budžet. Hvala kralju. Naredna osoba, ko je, to je... Đole, malo to šire obrazloži. Vrstikrat, malo šire obrazloži. Pa prvi put mi je, mislim. Pa nema veze. Ovo je prvi put, mora bude... Slobodno ćeš opusti put. Opusti slobodno i slobodno priča šta misliš. Dobro, naredna osoba koji je zaslužio veliki budžet je Bane. Razlog je li bio samog početka uz mene, tu je Bane Čolak. Je li bio samog početka uz mene, još od početka ulaza i bla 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 i to je to. Ajde, dođi. Hvala budući voditelju Radio Amnezije. Pa zbog toga je to. A nije Đole Lu. Daj sestra. Nije Đole Šiša. Naredna osoba koja će dobiti veliki budžet, to je naša glavna zvezda, Miki. Razlog Miki! Razlog, Miki, zato što je pušač... Malo sam upretio, ali nema veze. Razlog je, zato što je pušač i zato što misli da treba da... Kao Đole. Znači, baciš ti ovako pare pa će da odlete sve. Razlog zato što je dobar čovek, stvarno blizu... Ajde malo da mu se bavati. Znači, to se kaže replika. Pa daću ti ja repliku i tebi i Filip Lejnu. Tako da razlog zato što mislim treba i on da dobije je jel kuva stalno i nudi mene. Da, e to jeste. To je jedino što si rekao istinu od meni da te ponudi. Samo vidim koliki ću budžet da dobijem. Pomerite se malo. Gospodin Đokić. Kreću, ja sam tu da vidim. Ajde, samo na ti. Slobodno kaži šta mislim da kupujem cigare. Samo legalno. Slobodno ti ne sada dobro. Pa mi sad dobro. Ovdje pored mene. Pa gdje ti je momak? Evo te ga samo sa limenim, ti šediš pored mene. Sljedeća osoba koja će dobiti veliki budžet, to je Sanja, jer je, bože moj, moja druga najbolja drugarica posle one prve. Sandra, volimo te puno i hvala što si me odabrala za vođu. Tako da, Sanja osjetila moju dobrotu i uvidjela je ko sam i šta sam. I tako dalje, i tako dalje. Tako da, Sanja, ti ćeš biti moja miljenica i plus. Hvala. Ovo je kao Deda Mraza paketić. Da. Mogu da ovo je za mene? Da, ovo je za mene. Dobro. Da li može Irma da ustane? Naravno. Irma, ja smatram da ti trebaš dobiti veliki budžet, jer si lijepa, zgodna, atraktivna i imaš neku harizmu što širiš ovdje među zadrugarima. Tako da praviš šov, zabavna si, direktna si, kažeš ono što misliš i samo nastavi tako i uvijek ćeš od mene, kad budem vođa, dobiti veliki budžet. Hvala, Bani, iskoristila bi ovu priliku da čestitam svojoj rođenoj sestri.